Nastavljamo dnevnik radio televizije Gračanica govoreći i dalje o ovoj temi. Sa mnom u studiju pomoćnik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Petar Petković. Dobroveče i dobrodošli u dnevnik radio televizije Gračanica. Dobroveče vama i vašim gledaocima. Eto, videli smo prilog kako je protekla poseta opštinama Obilić i Vučitrn. Ja moram da napomenem da ste vi već 3 dana na Kosovu i Metohiji, da ste za to vreme obišli brojna domaćinstva upravo na teritoriji Kosova i Metohije. I eto, kakvi su vaši utisci sada posljednjeg dana posete? Za posljednje 3 dana obišli smo desetine i desetine porodica, tako da slobodno mogu da kažem da smo gotovo prepešačili celo centralno Kosovo i Ugljare i Donja Gušterica i Bresije i Crkvena Vodica i Plemetina i Prilužije i mnoga druga mesta. I tamo se sretali i u direktnom razgovoru sa našim ljudima, razgovarali o svemu onome što su problemi, šta je to što možemo konkretno da rešimo, kao i u budućnosti. Razgovarali smo o tome da je nakon izbora 21. juna Srbiji potrebna jaka vlada, baš kao što smo imali i sada jaku vladu i vlada koja pre svega vodi računa o interesu države Srbije i srpskog naroda ovde na Kosovu i Metohiji, jaka vlada koja je spremna da kroz svoj ekonomski program, zahvaljujući pre svega Aleksandru Vučiću i njegovoj odgovornoj politici, da obezbedimo i bolji život ovde za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Danas država Srbija je država koja je uvažavana u svetu, koja je po rastu brutodruštvenog proizvoda u prvom kvartalu bukvalno država koja je prva u Evropi. Možete da zamislite samo pre par godina da li smo mogli da govorimo o rastu GDP-a i Srbiji koja je prva u Evropi. To je sve zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci i predsedniku Aleksandru Vučiću, koji se snažno bori i ekonomskim merama, teškim reformama je uspeo da podigne Srbiju sa kolena i da razvija ne samo centralnu Srbiju, već i prostor Kosova i Metohije, zajedno sa direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju Markom Đurićem i brojnim projektima koje smo pokrenuli, koje realizujemo i koje ćemo svakako realizovati. Nešto malo kasnije ćemo nešto više detalja da predočimo našim gledaocima o svim tim projektima. Interesuje me, vi ste u ova 3 dana obišli, kao što ste sami rekli, imali neposrednu komunikaciju sa ovdašnjim stanovništvom, obišli ste i povređenog Srbina povratnika u selu Opraške. Kako vi ocenjujete trenutnu bezbednosnu situaciju? Dakle, gde god da sam bio, zaista se vidi puno jedinstvo koje smo konačno uspeli da postignemo ovde na Kosovu i Metohiji s jedne strane, jer zahvaljujući tom jedinstvu iskazuje se i puna snaga države Srbije. S druge strane, u koju god kuću da sam ušao i sa svakim domaćinom sa kojim sam razgovarao, svi su rekli jedno, za nas ne postoji nikakva druga alternativa, Srpska napredna stranka i predsednik Aleksandar Vučić su ti koji pre svega mogu da obezbede bolji život za naš narod ovde na Kosovu i Metohiji. Ali da bi mogli da nastavimo tako da se borimo, da bi mogli u potpunosti da implementiramo ono što je i predsednik Aleksandar Vučić govorio o tome, da ne samo da ćemo ekonomski da osnažujemo srpske sredine, nego da ćemo da se borimo, da sačuvamo mir i bezbednost na prostoru Kosova i Metohije, jer vama je ovde to najpotrebnije. Želim da kažem da zaista kada je predsednik rekao da se više nikada neće ponoviti Oluja i pogrom, predsednik stoji iza tih reči. Ali kao što vidimo, kada je god loša politička situacija i kada su različite trzavice i tenzije u Prištini, to se odmah prenosi na teren i različiti albanski ekstremisti udaraju na Srbe. U prošloj godini je bilo gotovo i 35 slučajeva najrazličitijih napada, fizičkih napada na Srbe, gde samo zato što nose naši ljudi srpsko ime i prezime, što žele da sačuvaju svoje kuće, zbog toga što žele da sačuvaju svoja imanja, njih napadaju i progone, želeći da proteraju srpski narod sa prostora Kosova i Metohije. I upravo jedan od poslednjih napada je bio i taj napad koji se desio u selu Opraška, gde su napali Srbina Petka Miletića, koji je zadobio zaista
ozbiljne povrede. Ja sam ga tamo obišao, preneo pozdrave direktora Marka Đurića, koji se takođe čuo sa njim i jednostavno rekao da država Srbija jeste uz njega i uz svakog Srbina koji je nažalost bio napadnut, a nadam se da se tako nešto više neće ponoviti. Dakle, mi ćemo se boriti da obezbedimo takve uslove života ovde na Kosovu i Metohiji, ne samo da se ekonomski razvijamo, već da izgrađujemo mir i stabilnost. Jer ako nemamo mir i stabilnost, s druge strane, onda imamo sve ove napade koji se dešavaju, a nedavno i u Donjoj Gušterici takođe smo imali jedan takav slučaj gde su trojica Srba bili povređeni samo zbog toga što su želili da isteraju lopove iz svojih imanja. Dakle, situacija nimalo nije jednostavna, borimo se, ali nadam se da ćemo da se i izborimo, ne samo za bolji život, već i za svakog našeg Srbina koji treba da živi ovde i da gradi svoju budućnost. Dakle, suočili ste se sa svakodnevnicom koja je ovde kod nas, nekako svi Srbi su se srodili sa svime time i nekako navikli smo da živimo sa tim, a pored toga i nezaposlenost je, pored bezbednosne, hoću da kažem, situacije, nezaposlenost je jedan od velikih problema. Znate kako, rešavamo problem po problem. Mnogo toga je nasleđeno, vi prosto kada pogledate različite probleme i njihove uzroke, bukvalno reč je o decenijama najrazličitijih problema koji su se gomilali, koji su nastajali. Ne možete sve da rešite odjednom, ali da se trudimo i borimo, zaista to činimo. Na početku sam govorio o tome da je Srbija danas ekonomski u mnogo boljoj poziciji nego što je to ranije bila. I zaista već 3 godine zaredom Srbija ima suficit u budžetu. I to omogućava da Srbija ogroman novac opredeli za prostor Kosova i Metohije. Na inicijativu predsednika Aleksandra Vučića, ja ću vas samo podsjetiti, i to od onog trenutka kada je bio u Lapljem selu, Vlada Republike Srbije je opredelila 60 miliona evra za 149 najrazličitijih projekata koji se, dakle, realizuju ili neki su završeni, a neki su još u fazi realizacije. Zbog ove situacije sa koronavirusom i vanrednim stanjem, dakle, imali smo pauzu, pauzu, jer u tom periodu smo zaista mnogo radili i nadam se da do kraja godine mnogi od tih projekata će ugledati svetlost dana. Dakle, nakon decenija i decenija u srpske sredine, dakle, ulažemo kao što se nikada nije ulagalo. Dakle, iz temelja se gradi nova bolnica u Gračanici. Obnavljamo kliničko-bolnički centar u Kosovskoj Mitrovici, gradimo i pravimo nove fabrike, čipsaru u Klokotu, sušaru u Istoku. Pre neki dan smo obišli isto sušaru u Donjoj Gušterici. Da ne pominjemo tome da ćemo da obezbedimo do kraja godine i 10 novih zgrada gde ćemo moći da uselimo veliki broj porodica. Samo u prošloj godini 82 porodice uselili su se na sever Kosova i Metohije u nove objekte. Od 2014. godine preko 1700 stambenih jedinica smo uspeli da izgradimo i to je ono čime možemo da se ponosimo. Budžet za poljoprivredu povećali za 5 puta. Dakle, mnogo se radi i mnogo drugih projekata koji će da se realizuju, brojne farme koje će biti podignute i ovde u Gračanici će omogućiti pre svega i nova radna mesta, a i činjenicu da se daje perspektiva mladim ljudima da ovde mogu da žive od svoga rada i da vide svoju budućnost. Pored svega toga, mi zaista činimo sve. Videli ste da smo povećali plate i penzije, povećan je minimalac, to se sve čini i ovde za prostor Kosova i Metohije kroz naše institucije koje ćemo svakako dodatno jačati. Vi ste ovde u Gračanici najavili i nova ulaganja koje će uslediti sve do 2025. godine, da će se i dalje graditi, kao što ste i sami spomenuli, i otvarati nova radna mesta. Šta nas to sve očekuje? Dakle, ja sam pomenuo neki od ovih projekata koje su konkretno vezani za prostor centralnog Kosova, kao i za samu Gračanicu. Nedavno kad smo obilazili Balon salu, kao i s druge strane renovirani Dom kulture koje je finansirala Kancelarija za Kosovo i Metohiju, kao i osnovnu školu u Donjoj Gušterici, a Balon salu koju je finansirala opština Gračanica, ja sam pritom rekao da eto, konkretno
bukvalno u jednom dvorištu možemo da vidimo tu simbiozu rada Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Vlade Republike Srbije i s druge strane Srpske liste i naših institucija. Pa evo upravo na primjeru opštine Gračanica mi možemo da vidimo šta znači kada imamo Srpsku opštinu i koliko je bila mudra odluka predsjednika Aleksandra Vučića da sa Srpskom listom i našim predstavnicima uđemo u institucionalni život gde ćemo i ovde na Kosovu i Metohiji da se borimo za srpske interese i da izdvajamo što više projekata i novca za što bolji život Srba ovde na Kosovu i Metohiji. A zaista video sam da se i ovde u Gračanici puno ulaže i puno radi. Obišli smo između ostalog, evo vidimo ovde na snimku, i nove zgrade, reč je o 36 novih stanova koji će biti podeljeni mladim bračnim parovima. Pa šta ćete lepše? Takvih projekata ima ovde iz dana u dan i ja se nadam, i zapravo svaki put kad dođem vidim da se Gračanica menja. Vidim promene u srpskim sredinama, što jasno govori o tome da smo opredeljeni da ostanemo i budemo svoji na svome. To govori o tome da vidimo ovde budućnost i da smo spremni da na jedan drugačiji način od perioda koji je iza nas, kada govorimo i o 2000-im i 90-im godinama, sada mudro, odgovorno branimo svoju poziciju i s druge strane čuvamo dostojanstvo, ali i život našeg naroda ovde na Kosovu i Metohiji. Bliži se dan izbora. Kako po vama protiče kampanja i koja je vaša poruka biračima? Dakle, naravno, po završetku radnog vremena, naša kampanja i obilazak građana ovde na prostoru Kosova i Metohije, zapravo u srpskim sredinama, se odvija u punom intenzitetu. Razgovaramo sa ljudima. Zapravo, to što mi sada razgovaramo za nas nije ništa novo. Mi smo sa našim ljudima razgovarali i u prethodnom periodu non stop smo sa njima. Nikad se nismo odrodili od naroda, već smo uvek sa narodom. Zbog toga i Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka imaju punu podršku srpskog naroda, ne samo na Kosovu i Metohiji, nego građana Srbije uopšte. Dakle, svi su zaista sa jednim stavom, a to je da mi ovde nemamo nikakav luksus da se delimo, niti ćemo to ikada dozvoliti, već smo tu da podržimo predsednika Aleksandra Vučića, da podržimo Srpsku naprednu stranku, da svi projekti koji su započeti mogu da imaju svoju budućnost i realizaciju, zato što samo tako možemo da brinimo o svojoj budućnosti i budućnosti naše dece. Za decu i centralnog Kosova i za decu Gračanice i za našu decu Kosova i Metohije, jasno je svima da 21. juna svi treba da izađu na izbore i podrže Srpsku naprednu stranku, predsednika Aleksandra Vučića, zaokruže broj 1, jer time glasaju za svoju budućnost. S druge strane, ono što hoću posebno da istaknem, dakle, nakon ovih izbora nama treba snažna vlada koja će biti u stanju da se suprotstavi svim pritiscima koji dolaze od strane zapadnih sila, pogotovo nakon formiranja vlade u Prištini, baš zbog toga što mnogi žele da slome Srbiju, baš zbog toga što mnogi žele da od Srbije izdejstvuju nekakav ultimatum, ali dok je god predsednik Aleksandar Vučić, to se neće desiti. Mi težimo kompromisnom rešenju, zato što je to ključ. Šta znači kompromisno rešenje? Da jedna i druga strana podjednako izgube ili podjednako ili dovoljno dobiju. Tome težimo. Dakle, win-win situaciji. Da ne jedna strana dobije sve, a druga sve izgubi. To sa predsednikom Aleksandrom Vučićem se neće desiti. Mi ćemo ovde nastaviti da snažno radimo i činimo sve da poboljšamo životni standard Srba na Kosovu i Metohiji, ali s druge strane i te političke odluke koje ćemo donositi, moramo donositi mudro i odgovorno, baš zbog toga što brinemo o svakom Srbinu i baš zbog toga što nam je stalo do budućnosti svakog našeg čoveka na Kosovu i Metohiji. Hvala vam na ovim odgovorima i hvala na gostovanju u Dnevniku. Hvala vama.